Evropska joga federacija proglasila je 2014. godinom godinu joge za zaposlene. Najprestižnije korporacije širom sveta uvode časove joge svojim zaposlenima jer se tako najdirektnije pomaže zaposlenima da organizaciju u kojoj rade prihvate kao prijateljsku sredinu koja brine o njihovim potrebama. Tako je rekao profesor Nikić, predsjednik Joga Saveza. U nastavku jutarnjeg programa pričamo opširnije o ovoj temi, zbog čega je značajno i za zaposlene da upražnjavaju joga tehniku, a i zbog čega je kompaniji bitno. Evo, čujemo. Svakako rezultati su ono što će biti primarno, pretpostavljam, kompanijama. Sa mnom u studiju je Nevena Đukanović ispred Joga Saveza Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. I joga instruktor. Jel tako? Ovo je nešto o čemu svakako lepo je da se priča uopšte. Dugo se priča o jogi, upoznavanjem, koliko je Srbija upoznata i sve ostalo. Mislim da je Srbija dosta već onako osvešćena kada je joga u pitanju. A sad pokrećemo jedan novi projekat, dakle Joga Savez Srbije, koji inače je članica Evropske joga federacije, pokreće jednu novu priču, dakle to je joga u korporacijama, odnosno joga za zaposlene. Da kažem da su već velike kompanije širom Evrope prepoznale i prosto imale tu svoju politiku poslovnu da prepoznaju jogu kao način da svojim zaposlenima pruže jedan prijatan ambijent, prijateljski ambijent u poslovnom okruženju i samim tim da dovedu do toga da se i povećaju rezultati kompanije u smislu da se poveća radni učinak. A onda dolazimo na pitanje kako bi se to izvelo. Sprovodilo, da. Dakle, postoji jedna priča da se sprovodi pre radnog vremena, dakle da se sprovodi nakon radnog vremena i imamo također priču da se sprovodi u toku radnog vremena. Dakle, u zavisnosti od toga kakva kompanija ili korporacija prosto ima program, kolika je njihova pauza. Dakle, također postoji program za management. Da li su to neki video meditacije pre poslovnih sastanaka, nekih važnih dešavanja, gde bismo i sprovodili joga praksu i njima u tom smislu pomogli da imaju veće rezultate na poslu. Koliko nam treba prostora kada zamislimo jogu i pre posla ili za vreme posla, koliko nam treba prostora gde to možemo činiti? Jeste. Joga Savez Srbije, profesor dr. Predrag Nikić, koji jeste predsednik Joga Saveza Srbije, prosto postoji jedan serijal koji je prilagođen i mi kao instruktori Joga Saveza Srbije koji imamo završenu jogu korporacijama, prosto smo naučili kako da se prilagodimo prostoru i ambijentu. Dakle, da to, ako ne postoji prostor, da stavi prostirka. Dakle, mogu sraditi joga asane i položaj i tehnike disanja na stolici. Dakle, za radnim stolom. Prosto u kancelariji. Tako da, eto, to je ono što je divno što možemo jogu da primenimo apsolutno u svakom prostoru i svakom ambijentu. I šta sve joga poboljšava i gdje nas može odvesti? Tako je, jogu u korporacijama, dakle, mi ćemo dobiti samim tim bolje međuljudske odnose u samoj kompaniji, što je zaista jako lepo. I ono što je jako važno naglasiti, smanjuje se odsustvo zaposlenih sa posle. To jeste veliki problem u kompanijama. A praktikovanjem joge, gde ćemo poboljšati psihofizički prosto zdravlje naših zaposlenih, smanjujemo njihovo odsustvo. To je zaista jedan veliki korak. Pa poboljšavamo odnos među menadžmenta i zaposlenih, dobijemo bolju kreativnost, maštovitost, inovativnost zaposlenih, tako da se zaista napravi jedni veliki, veliki koraci u tom smislu i nakon već 6 meseci praktikovanja joge za zaposlenih vidimo velike, velike pomake u kompanijama. Koliko su kompanije zainteresovane? Da li ste ispitivali tržište? Kako se to izgleda? Mi već u Srbiji sarađujemo sa nekoliko kompanija i zaista to su jedna jako lepa je saradnja, ali kažem, eto, prosto smo začetnici joge u korporacijama u Srbiji i to je nešto, to je priča koja te kreće i mi očekujemo zaista veliku zainteresovanost. Jer je vrlo pozitivna, vrlo lepa i prosto svi imaju svoju dobrobit i svoju korist. Svi pričaju kako se radi u velikim kompanijama u
tom pogledu, šta oni imaju taj neki komfor koji imaju taj deo kada imaju i užitak i opuštanje i sve. Evo, joga je jedan od načina kako to da se učini i konačno stiže u Srbiji. Nekako svi čitamo kako sve to izgleda na Google-u, šta zaposleni imaju i na koji način nekako poboljšavaju taj svoj radni učinak. Ali koliko ima smisla sve ovo kada pogledamo kakva je Srbija kao tržište? Da li očekujete da će biti interesanata dovoljno u smislu preduzeća ili kompanije? Svi obično znamo u kakvim uslovima ponekad radimo, da ovo nam je deluje kao luksuz. Da vam kažem, strane kompanije će možda po prvi mah bolje prepoznati jogu kao način da pomognu svojim zaposlenima i generalno kompaniji, ali ja sam sigurna da će i naše domaće kompanije prepoznati jogu kao stil prosto poboljšanja njihovog rada i učinka. Ja sam sigurna da hoće. Kakva je situacija u regionu? Jel oni imaju možda ovu jogu na poslu? Da vam kažem nešto, u smislu toga širom Evrope postoji, dakle, kao što sam rekla, uvodi se joga i kao što ste rekli, 2014. godine jeste godina joge za zaposlene. Tako da je to onako jedan pionirski poduhvat i u regionu i kod nas i mi očekujemo zaista i zaista veliku zainteresovanost. Ono što hoću da naglasim, da mi u Joga Savezu Srbije prosto postoji mogućnost da se kao instruktor joge podučavate za jogu za korporacije, dakle korporativnu jogu, stičete licencu za rad, stičete sertifikat joge u korporacijama. I naravno, predavanje vodi profesor dr. Predrag Nikić, predsednik Joga Saveza Srbije. Da li se razlikuje joga za korporacije, tako da karakterišemo, i joga možda koja se vikendom ili... Da kažem da prosto postoji ta razlika u smislu i vremenski i, da kažem, naš čas Joga Savez Srbije traje sat i po vremena. Tako da u tom smislu postoji određena razlika, ali ja sam sigurna da ljudi koji nisu imali do sad kontakt sa jogom, pa kroz jogu sa korporacije dođu u kontakt sa njom, da će prosto prepoznati i potražiti je i van svog radnog mesta kao način i kao vid relaksacije i prosto rada na sebi i rada na svom fizičkom telu, psihičkom, emocionalnom i tako dalje. Koliko se popularizovala joga u poslednjih možda 5 godina u Srbiji? Ja mislim, zbog čega jeste to tako? Jeste, pa da vam kažem, jako se popularizovala. U svetu prosto postoje ljudi koji utiču, popularni ljudi koji utiču na to da mi onako osvestimo, aha, znači da li se jogom bavi Madonna, Sting, dakle, sportisti, zašto je to toliko onda dobro, ajde vidimo šta je to. I tako da postoji daista ta jedna velika popularizacija joge, a mi kao, da kažem, članovi Joga Saveza Srbije smo prosto iznadili neke velike akcije u smislu joga dani dobrih dela, pa kroz te akcije imamo akcije vežbajte jogu sa nama, besplatne časove joge širom Srbije, dakle ne samo u Beogradu, nego i u Novom Sadu i po nekoliko gradova širom Srbije. Tako da osvešćujemo polako jogu kao vid i preventive, terapeutski vid. Da vam kažem, joga je ušla i u zdravstvo i u sport. Prosto osvešćuje se njena velika dobrobit i za čoveka i generalno za čovečanstvo, ako ćemo tako da kažem. I sada, ko može sve da se bavi jogom? Nekako, kada gledamo, morate priznati, u redu, vi ste instruktor, pa vama je to mnogo poznatije nego meni. Ja nikada nisam ni otišla na čas jogi, ali gledala sam i vrlo mi deluje zanimljivo i onako deluje opuštajuće. Ali kada pogledamo na YouTube kanalu, recimo, to su akrobacije razne i ja ću startu odmah da pomislim, a nema šanse ja ovo da uradim i neću krenuti na jogu. Da vam kažem nešto, jako je važno da kažemo da joga nije takmičenje. Dakle, takmičenje sa drugim ljudima. Prosto se mi trudimo da svakim danom budemo bolji, odnosno to kakvi smo danas. Lepo je pomeriti svoje granice u tom fizičkom smislu, ali to je jedan, da kažem, manji segment joge. Dakle, lepo je kad vidite da nakon par meseci joge ste uradili neki pomak u fizičkom smislu, da ste prosto pomerili svoje granice. Ali ono što nam joga donosi, ta stabilnost, taj prosto smiraj, osjećaj sadašnjeg trenutka, osjećaj punoće življenja, samorazvoj, to je ono što je najvažnije. Mi u Joga Savezu Srbije smo takođe započeli akciju sa decom za posebne potrebe. I tu su i zaista jedni veliki pomaci, dakle, sa osobama trećeg doba. Dakle, jogu ne mogu da vežbaju samo ljudi koji su potpuno psihofizički, da kažem, pripremljeni, nego naprotiv, svi možemo da vežbamo jogu.
i to je odlična stvar, ali moramo priznati da je, evo ja kažem to kada vidimo te akrobacije, da malo deluju zastrašujuće. U razgovoru sa profesorom Nikićem, on mi je zapravo otkrio da ono što ste i vi rekli, da to nije takmičenje u tom smislu i ne trebamo se uplašiti, već to su ljudi koji plasiraju na taj način svoje mogućnosti, ali to ne znači da ćemo nužno raditi na prvom času. Ne, apsolutno ne, apsolutno ne. Zaista su koraci, to je korak po korak. Zaista korak po korak. Ja imam polaznike koji su pomerili svoje granice i onako kad se prisetim, često sam času prisetimo kakav je bio prvi čas joge i kakav je posle toga, da kažem, godinu dana, na primjer, rada ili posle samo nekoliko meseci. Pomeraju se granice, ali to nije ono što je prioritet u tom smislu. Rekli ste, nabrojali ste nekoliko akcija kojim se vaš savez zapravo bavi. Šta možemo još očekivati? Evo, lepo vreme dolazi, pretpostavljam, Mlada Ciganlija će opet biti odobrena. Jako, jako divno kada je art yoga u pitanju. Dakle, art yoga similiris, naš novi pravac koji je izuzetno popularan. Mogu da kažem slobodno da smo ga iznadili mi u Yoga Savezu Srbije. I također nas očekuje festival joge, predstavljanje art yoge. Šta je tačno art yoga? To je prosto yoga uz muziku i uz neki senzualni pokret gde se asane ili položaj tela prepliću uz, da kažem, taj neki finiji, senzualniji pokret. I zaista postaje sve popularnije u Srbiji art yoga, ali boga mi i širom regiona. I šta nas još očekuje? Rekli ste festival? Festival art yoga, dočekuje nas Dani dobrih dela, očekuje nas akcije Vežbajte jogu sa nama. I da se vratimo sada na prvobitnu temu, da, korporativna joga, kada možemo očekivati da to zaživi u Srbiji? Jel to zavisi od možda kompanije? Da vam kažem, mi već polako pravimo korak, kao što sam rekla, u nekoliko kompanije već imamo dobru saradnju. Evo, ovo su koraci kojima mi krećemo, dakle, medijski da prosto predstavimo ljudima i, kažem, korak po korak, onako neagresivno, da ljudi prosto sami osveste da je to zaista jako, jako dobro. Odlično. Eto načina da poboljšamo i svoju produktivnost, je li tako? Tako je, tako je, apsolutno. I svoju smirenost i da nema svađa na poslu. I psihofizički prosto razvoj. Odlično. A do tada, dok sve to u korporacijama ne zaživi, pratimo vas. Možemo Adi Ciganliji, pretpostavljam da će i ovoga leta biti. Yoga parku, tako. Da, u Yoga parku. Imamo, dakle, da kažem, besplatne časove joga koje drže naši sertifikovani instruktori. Dođite, pridružite nam se, vežbajte jogu sa nama. Hvala veliko što ste izdvojili vaše vreme i došli u naš jutarnji program. Hvala vam na pozivu. Sa mnom u studiju je bila Nevena Đukanović ispred Yoga.